Predsednik opštine UB Darko Glišić krenuo je u obilazak škola u opštini. Prva poseta odrađena je u osnovnoj školi Sveti Sava u Pambukovici. Naravno, malo je nezahvalan period jer je kraj školske godine, pa je teško kupiti sve škole na teritoriji opštine UB da obiđemo u vreme dok su đaci tu, ali evo, prvo se Pambukovica zainteresovala da dođemo do njih. Imaju nekoliko zanimljivih ideja, imaju nekoliko zanimljivih projekata koje mi želimo da pomognemo. Danas su nas upoznali sa tim projektima. Jedan od njih svakako jeste i rekonstrukcija doma u jednu fiskulturnu salu koja bi koristila deci zimi da mogu da obave redovno svoj nastavni program. A svakako bi bilo od velike koristi i selu, jer bi ljudi koji žele da na bilo koji način u nekom zimskom periodu se rekreiraju i da se bave sportom, da imaju neki krov nad glavom, i zaista ona bi bila više funkcionalna. Dobar projekat koji je ranije bio još zamišljen pre nekoliko godina, koji sada može da doživi neko svoje finale jer su rešeni imovinsko-pravni odnosi i dosta tih stvari koje su opterećivali realizaciju tog projekta, tako da ćemo mi ga svakako staviti u program za 2013. i opredeliti ta neka sredstva koja nisu toliko velika koliko može da bude velika korist od jednog takvog projekta. Predsednik opštine u posjet ovoj školi nije otišao prazne ruke. Smo doneli jedan laptop koji smo poklonili osnovnoj školi ovde u Pambukovici. Nadam se da će im koristiti da obavljaju one poslove koji su njima neophodni, da mogu da se, što da ne, mlađi obučavaju da rade na računaru. Danas je vreme tako da se mora ići u korak sa nekom savremenom tehnologijom i mi ćemo se truditi da što više tih poklona, što više takvih stvari plasiramo ka školama. I generalno neka intencija nas kao lokalne vlasti jeste da se školstvo i ti mlađi uzrasti koji treba da proizađu iz tog školstva sutra kao ljudi budu potpomognuti, da zaista na adekvatan način mogu da realizuju svoje planove i programe. Jedan od planova jeste da se internetom pokrije teritorija cele opštine UB. Za početak ćemo vjerojatno to uraditi samo na teritoriji grada, jer je lakše za realizaciju tog projekta da bi svi imali besplatan internet, zašto bi na taj način nekog ograničavali da ako nema novca, a ima želju, možda ima i znanja, a ne može zbog nedostatka novca da se na određeni način usavršava ili obrazuje putem tog medija, mi ćemo omogućiti da svi to imaju potpuno besplatno i ja se nadam da ćemo taj projekat što se grada tiče da realizujemo vrlo brzo. Onda ćemo vidjeti kako ćemo to uselimo u zavisnosti od nekih materijalnih troškova. Ono što zasigurno sledi jeste rekonstrukcija doma u Pambukovici. Mi ćemo sledeće godine da krenemo sa realizacijom rekonstrukcije ovog doma koji sam ja nekad kao dete dolazio da gledam filmove, jer je bio bioskop i bilo je, ne znam, stotine ljudi, nije moglo da se dođe na red, da se uđe u njega. Danas je jedna ruina koja je zaista u jako lošem stanju, a koja može da ima svoju namenu, može da se iskoristi za nešto što bi koristilo selu, i mislim da će imati ljudi ovde dobre uslove za život i za rad. Mislim da ćemo takve uslove obezbediti i u drugim školama. Sada jedino ostaje da se škole pune decom, u šali je naveo predsednik Glišić.